Prvo mi spremite sladoled. Obožavam ga. Dobro, nema problema. Mislim da je najlepši sladoled od lubenice. Prvo je treba iseći. Da, tako je. To će biti mnogo ukusno i hranljivo. Stavljam lubenicu u blender. Zatim dodajem pavlaku. I uključujem blender. Da, tako je. Pogledajte kako lepa boja. A umjesto koščica ću dodati čokoladne kapljice. O da, tako je. Znam jedan lajpak. Mogu zaladiti desert u kori. Odlično. Ubacujem štapiće. I to je to. Ostalo je samo iseći i preliti čokoladnim sirupom. Bon appetit. Nije loše, ali bolje spremiti sladoled od kolača. Jesu svi spremni? Sad ću ih izmrviti. Tako je. Hajde. Jau. Mirno, već sam završila. Kakav miris. Ostalo je samo dodati mleko i ubaciti štapić. Negde u rancu sam imao bombone od mente. Oni uvek daju ledeni dah koji može zalediti sve okolo. Evo ih, sad ću pojesti. Joj, kako hladno. Dobro sam. I sladoled je već spreman, pogledajte. Odlično. Izgleda prelepo. Jao, potpuno sam zaboravio da je sladoled za Jess. Posluži se, sestro. A ukrasit ću sladoled žvakom. Hej, šta je to? Ajde, otvaraj se. Juj. Sipam mleko i uključujem mikser. Bako, je li sve u redu? Da, unuče, sve u redu. Dakle, ostalo je zalediti moj sladoled. Eto, sve spremno. Svaka mi čast. Stavljam sladoled u kornet i može da se jede. Wow! Hvala puno! Čekajte, šta je to? Probat ću. Sladoled sa ukusom oreo. Sviđa mi se. Još nikad nisam probala sladoled u obliku lubenice. Baš je sladak. Da, oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. Bako, kako veliki kornet si napravila. Wow, oduševljena sam. Ima ukus žvake. Neverovatno. Mogu čak i balon da naduvam. Njam, rešeno, pobeđuje baka. Hvala, draga. Samo što se ne sećam da sam stavljala žvaku. Ovaj put želim... Da, čips. Čips. Pa tu nema šta da se sprema. Trenutak. Čekajte. Mogu dodati nutelu i napraviti najlepši čips na svetu. Da, sipaj ću nutelu i malo potresti sve, da se sve promeša. Tako je. Da, moj čips je spreman. I ja sam genije, zar ne? Unuče, svaka čast, bravo. I ja sam smislila nešto originalno. Spremit ću čips od sočnog voća. Da, tako je. Mislim da će unuka biti oduševljena. Pogledajte kakva lepota. Nek se voće peče, a ja ću posmatrati šefa. Pravi čips mora biti od krompira, a tačnije od pireja. Samo što će moji čipsevi imati neobičan oblik.
O, da, tako je. Ostalo ispržiti to u fritezi, jer će se u rerni spremati predugo. Eto, završio sam. Bako, pa dobro. Je li čips izgorela? Nije, dobro je. Prijetno, unuko. Wow, svaka čast. Sve izgleda mnogo dobro. Čips od voća je lep, ali teško se žvači. Dobro, probat ću ostale varijante. Je li to zaista čips? Izgleda originalno. To me podsjeća na hot dog, tako da ću ga preliti kečapom i senfom. Sad ću probati. To je divno. Zanimljivo, a šta je spremio brat? Wow, kako lepo. Oho, pa to je baš ono što sam htjela. Prelepo. Odlučila sam. Pobedio je brat. Tvoj čips je najbolji. Nisam očekivao to, ali srećan sam. Šefe, ne brinite. Bravo, unuče. Eci, peci, pec. Hoću i jaje na oko. Trenutak. Samo da nađem svoje prase koje obožava da jede žumance. A u belance ću dodati boju i umutiti ga. Da, napravit ću jaje svih boje duge. Siguran sam da će mala biti oduševljena. Šta mislite? A između slojeva će biti kečap. A odozgo ću nacrtati slatku facu. O da, divno. Da, super, šefe. Jao, šta izmišlja ovaj šef? Ja ću napraviti jaje na klasičniji način. Treba će mi višle, par čačkalica i jaja. Jao, kakav miris. Divno. Gledajte kako lepe cvetiće je napravila baka. I sama bih to rado pojela. Jao, čekajte. Šta to gori? Unuče. Pogledaj, imaš požar. Jao, mamice. Kako da ugasim to? Joj, užas. Nemam vremena da pravim novo jelo. Morat ću da ukrasim ovo. Posluži se. Ova porcija miriše baš neprijatno. Neću da jedem izgorelu hranu. Fuj! Wow, a bakino jelo izgleda mnogo dobro. Kakav miris. I ukus je super. Oduševljena sam. Jao, kako lepu tortu mi je napravio šef. Sad ću probati. Zanimljiv ukus. Sviđa mi se. Znam. Pobedio je šef. Čestitam. To, konačno. Ja sam najbolji. Šta je ovo? Novi izazov? Pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću i seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo.
Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako čak i bolje? I meni će trebati čokolada, ali uzet ću malo više čokolade. Još i još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. O, to je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow! Samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to, lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko. I sad čekati da se stvrdne. Eto, sve je gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. Kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, to mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne,
Šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore. A na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasim moju tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. O, kako je visoko! Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. O, ja baš zaostajem od čega. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. O, smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Ha? Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. O, sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ama ne boj se, to je za džem. A napunit ću špric džemom. I zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? Da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stegne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O, ne volim testo.
Smislila sam nešto bolje? To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. O, pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. O, a to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje. Već znam šta prvo želim da pojedem. Spremite mi limunadu. Nema problema. Hej, Molly. Wendy je već dala zadatak, a ti pričaš preko telefona. U redu, ja ću da krenem. O, ne. Jao, moj sokovnik se slomio. Šta da radim? O, tačno, spremat ću na stari način. Stavljam voće u kesu. Tako je. I sada treba iscediti sav sok. Odlično. A baka je veoma jaka. Odlično, završila sam. Sad ću odseći vrh kese i sipati sav sok u čašu. To bi trebalo da bude neverovatno ukusno. A boja je divna. A dodat ću još malo voća i to je to. Jao, baka je u svom stilu. Ali ja imam nešto mnogo bolje. Jer nisam samo šef, već i odličan barmen. Sad ću vam pokazati kako se prave koktele. Samo treba uzeti najukusnije limunade i promešati ih u mom sjajnom šejkeru. Da, odlično mi ide. Ja sam majstor. Zatim sipam to sve u lepu čašu. Napravit ću koktel u više slojeva. A ukrasit ću koktel štapićem sa žele bombonama koje Wendy obožava. O da, dobio sam sjajan koktel. Što? Već ste napravili koktele? Moram da požurim. Znam. Mislim da u modernom svetu nema potrebe za kuvanjem. Samo ću naručiti ukusni grima shake. O, ne, da li sanjam ovo? Pa to je dostava. Hvala puno. Odlično. Ostalo ubaciti slamku i to je to. Wow, kakvi lepi kokteli. Moram da probam. Ukusno. Cool. A šta je ovo? Žele bombone? Wow, obožavam ih. Ekstra. A sad ću probati sam koktel. Divno. Oduševljena sam. Čekajte, je li to grima shake iz McDonald'sa? Još ga nisam probala, ali mnogi ga preporučuju. O, šta mi se dešava? Wendy, jesi li dobro? Izgleda da je Wendy izabrala šefa za pobednika. Čestitamo. Ovaj put želim lizalicu. Važi, već počinjem. Dakle, treba mi šećer i voda. To je veoma jednostavno. Od ova dva sastojka mogu se napraviti najukusnije i najkorisnije lizalice. Ali znam da Wendy voli sve šareno, pa ću dodati što više boja. Odlično. Šefe, sklonite se odavde. Sada moram smisliti zanimljiv oblik. Odlučila sam da izvadim svu unutrašnjost jajeta i da ulijem tamo tečnu karamelu. Kada se stvrdne, dobit ću najukusnije lizalice. A ja ću koristiti crvenu boju. Ja ću napraviti najbolje lizalice. Karamela je spremna. Sad ću je sipati u kalup. Tako je. Odlično. A sad ću nacrtati lepe figurice. Nikada nećete shvatiti šta je ovo. Ovo će biti buduća hobotnica. Da, Wendy će biti oduševljena. A moja lizalica je bolja. Bako, niste u pravu.
Ja sam majstor. Ma šta vi radite? Moja lizalica će biti najbolja. Pogledajte šta sam smislila. A ribice, sad čekaj malo, posle ću te vratiti kući. Treba mi tvoj akvarijum. Prvo treba prosuti svu vodu, ovako. A sad ću dodati unutra puno žele bombona. Baš su ukusne. Gotovo. A sad mi treba fen. Želim da istopim sve te bombone. O da, ispalo je divno. Ostalo je to sve promešati. Jo, šta je bilo? Jo, ne mogu da izvadim lopaticu. Šta da radim? Požuri, draga. Pa dobro, poslužit ću ovako. Wow, šta je to? Obotnica? Zanimljivo. Da, baš ukusno, sviđa mi se. A sad ću probati nogice. Wow, prelepo. Idemo dalje. Jo, što je ovo? Ne mogu da izvadim. Nema nikakav ukus. Čekajte, je li to staklo? Ne sviđa mi se. Ovo je nešto zanimljivo. Wow, šarena jaja, baš su lepa. Bako, pobedila si. O, baš mi je drago. A sad mi se jedu palačinke. Hajde, krenite. O, to je lako. Ja imam profesionalni mikser. A ja imam svoju mutilicu. Kako se spremaju palačinke? Čekajte, imam ideju. Ja ću napraviti test u blenderu. Šta mi treba? Verovatno jaja. Da, zatim mlijeko i brašno. Tako je. Valjda je dovoljno. Gotovo. Sada uključujem na najjaču. U pomoć! Šta se dešava? Jo, mirno. Sve je pod kontrolom. Testo je spremno. Pogledajte kakva lepota. Bako, svaka mi čast, jel da? Dobro, ne moraš da odgovaraš. A moje testo također skoro spremno. Sad ga treba sipati u flašu. Tako će biti zgodnije da crtam lepe figurice na tiganju. O da, odlično mi ide. A sada treba to sve prevrnuti. O, kako su rumene. I miris je divan. Odlično. Baka je završila. A sad je vreme da dodam med. A mala ga obožava. A gore ću staviti malo bobica. O da, to je veoma zdravo. Šefe, a šta je kod vas? Kod mene sve u redu. Moje palačinke će biti čokoladne. O da, sva deca vole čokoladu. Ostalo je ispeći palačinke. Pogledajte kako rukujem tiganjem. Ja sam majstor. Ali to nije sve. Dodat ću malo šlaga. I još jednu palačinku. Opet šlag, palačinka i na kraju jagode. Divno. Šta se to osjeća? Jao, a Molly, gledaj. O ne, šta je to? Palačinka mi izgorela. Prokletstvo. Nema više testa. Izvoli, draga, uzmi moje testo. O, bako, baš ti hvala. Pokušat ću još jednom. Odlično. Svaka mi čast. Ukrasit ću voćem i to je to. Bako, hvala ti još jednom. Prijetno, mala. Wow. Šta da probam? Probat ću prvo ovo. Wow, prelepo. Oduševljena sam. Oho, a šta je ovo? Torta? Zanimljivo. Da, i ukus je dobar. Sviđa mi se. Jo, preslatko. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Da,
Ovo je pobjeda, čestitam. Ja sam pobedila, stvarno? Konačno! Želim da me u prvoj rundi obradujete ukusnim sladoledom. Sladoled? Još nikad ga nisam spremala. Nadam se da ću uspjeti. Zar je sladoled hladan? Znači da će sigurno biti potreban led. Treba ga staviti u blender i samljeti. Jess, izgleda da si zaboravila da zatvoriš blender poklopcem. Nema veze. Osvetit ću ti se. Tako je. Zašto? Kakav užas! Kako hladno! Ovo uopšte nije smešno. Ali moram da priznam, padanje je bilo čak korisno. Našla sam poklopac. Dakle, sad mogu mirno da sameljem svoj led. To je to. Sada ovaj led treba staviti u neku čašu. Da, ova će biti taman. Ostao je najvažniji deo. Zaliti led ukusnim gaziranim sokom. Ja sam uzela 2 ukusa Fante. Fantu vole svi. Baš je cool, jel da? Kakav je to sladoled? To je običan led sa sokom. A moj čudo aparat je skoro napravio pravi sladoled od jagoda. Dalje treba da stavim kalup. I pažljivo da ga zapunim sladoledom. Dobit ću pravu tortu od sladoleda. Zar to nije cool? A sad ću izravnati svoju tortu. Da bi bila lepa i ravna. Da, tako je. Sad mogu odneti to u frižider. To će biti nevjerovatno jelo. Vidjet ćete. Kakav je to zvuk? Kako ste dosadni? Kod mene samo način sečenja jagode je zanimljiviji nego ceo vaš sladoled. Gotovo. Testera mi više nije potrebna. Jagode su ukusne. Dalje ću sipati ovdje mleka i dodati gumene crve. Njih sigurno svi vole. Ovo treba dobro promešati. A sad je vreme za tečni azot. Da bi moj sladoled bio najhladniji. To je to, moja torta je već spremna. Sada treba skinuti ovaj kalup. I uzeti kalup drugog oblika. Moja torta će imati puno slojeva. Izgledat će kao pravi dvorac. O, da, lepota. A ja ću svoj sladoled servirati u simpatičnoj čaši obliku lobanje. Mislim da izgleda super. Oho, ali tvoj dvorac je dobar. Neću ti dati da pobediš. Da, tako je. Mali dinamit će mi pomoći. To je to. Nastavljam da kuvam. Pogledajte kakav mozak sam napravila. Lepota. Kako cool. Neverovatno. Još nikad nisam vidjela takav sladoled. Moram ga probati. U stvari, ostavit ću ga za kraj. Prvo ću probati ovo. Jao, fuj. Kao da je neku fantu pomešao sa vodom. Odvratno. A sad ću probati srednji sladoled. Izgleda zabavno. Žele crv, cool. Da, ukus nije loš. Sviđa mi se. Ali glavni kandidat na pobedu je ispred. Pravo vreme da probam dvorac od sladoleda. Divno. Ovo je nevjerovatno ukusno. Želim da pojedem svaki kornet. Joj, dinamit. O, šta je to bilo? Jadna moja torta. Uspelo je. Pa ne. To je bilo suviše opasno. Pobedila je sreda. Čestitam. Ja sam rekla. U drugoj rundi svako od vas treba da me počasti picom. Zanimljivo. Samo što ni picu nikad nisam spremala.
ali nadam se da ću uspjeti. Gotovo, testo je nekako suviše tvrdo. Bolje da napravim slatku picu. Sophie voli slatko, tako da imam sve šanse na pobedu. Za početak treba da istopim marshmallow. To ću uraditi uz pomoć fena. Gotovo. A sad ću dodati malo kokica. Ovo već izgleda jako ukusno. A ja još nisam završila. Dakle, promešat ću to sve, tako je. O, da, divno. Pogledajte kakva lepota. Jao, kakva je to ruka? To nije obična ruka, to je stvar. Stvar mi pomaže da izmešam testo za moju buduću picu. Ajoj, ne ide joj baš nešto najbolje, baš je smešna. Stvar to radi prvi put. Dobro, dosta priče. A vreme je da se sprema pizza. Treba napraviti od testa palačinjak, posle čega premazati ga kečapom. Tako je. Dalje ide sir. Narendat ću ga gore. Odlično, nacrtat ću nešto uz pomoć sira. Ali to nije sve. Sad mi trebaju masline. O da, divni paukovi, šteta što nisu pravi. Devojke, ja picu spremam ceo svoj kuvarski život. Tako da se možete odmah predati. Usput, moja pizza će biti šarena, tako da će biti najlepša. O da, pogledajte ovu lepotu. A vreme je da ispečem svoju picu. Idemo. Gotovo. Jao, ko je pustio ovu nenormalnu kuhinju? Čekajte, sad je i moja pizza spremna. Pa dobro, hvala ti onda sreda. Što? Već su završili? Moram i ja da požurim. Dodat ću još neke slatkiše. Naprimjer, malo nutele, žele medvede i naravno Skittles bombone. Sophie, možeš probati. Wow, sve pice izgledaju veoma ukusno. Probat ću prvo ovu slatku picu Jess. Nije baš zgodno jesti rukama. Ukusna je, ali suviše slatka. A vreme je da probam sredinu picu. Baš je ukusna, da. Čekajte, šta je to? Masline? Fuj, mrzim ih. Odvratno. Ostalo je da probam posljednju picu. Nadam se da me neće izneveriti. Izgleda cool. O, da, obožavam sir. Da, divno. Ovo je najbolja pizza u ovoj rundi. 100%. Čestitam. Da, odmah sam vam rekao da sam najbolji u pizzama. U posljednjoj rundi spremite za mene slatki muffin. Biće urađeno. Jess, hoćeš li možda skloniti telefon? Ne čuješ me? Pa dobro, skloni telefon. Tako je bolje. A vreme za kuvanje? Dobro. Ja ću spremiti za Sophie neobičan kolač u čaši. Sipat ću unutra kakao i malo brašna. Tako je. A sad ću dodati jedno sirovo jaje, malo šećera i sode i naravno mlijeko. To je to. Sad ovo treba promešati. Uradit ću to uz pomoć ovakvog malog miksera. Baš je moćan. Cool. To je to. Sada stavljam svoj kolač u mikrotalasnu. Odlično. Ostalo je samo malo sačekati. A vidite kako je sve lako. Gotovo. Vadim. Wow. Pogledajte kako cool. A vreme je da ukrasim svoj kolač. Tačno. Dodat ću ovaj šlag.
Mislim da je dovoljno. I također ću staviti malo M&M's bombona. Sophie ih mnogo voli. Pogledajte kako slatko je ispalo. Oduševljena sam. O, ko ovako lupa? Sreda, šta to radiš? Ništa posebno. Prosto želim da izdrobim Oreo keks. Gotovo. Ovo će biti osnova za moj kolač. Potreban je nekakav materijal koji će da slepi sve ovo. Da, čokoladni sirup, savršeno. Sada dobijenu masu treba dobro izmešati i napraviti od nje mali kolači. Da, odlično mi ide. Mislim da će se Sophie dopasti. Sreda, to izgleda strašno dosadno. Nemaš ti pojma da praviš prave kolače. Sad ću ti pokazati kako treba. Već sam napravio testo. Sad to treba sve staviti u rernu. Odlično. Još ću lepo servirati svoj kolači. Sipat ću u čaše puno šarenih konfeta. Da, tako je. Skoro sam završio. Došlo je vreme za fil. Da, tako je. A na njemu ću nacrtati neku slatku facu. O, da, divno. Svaka mi čast. Fu, kako je ovaj kuvar naporno sladak. Moj kolač će biti u obliku groba i iz kog će uskoro izaći zombi. Mislim da je to genijalna ideja. Pogledajte kako je cool ispalo. A posle ću posuti to sve čokoladnim mrvicama koje izgledaju kao zemlja. Savršeno. O, pala mi na pamet još jedna genijalna ideja. Stvar, dođe ovamo. O, šta je ovo? O, odsečena ruka. Kakav užas. O ne, jadni moji kolači. Šta sad da radim? Stvar, na tebi ću servirati svoj kolač. Dođi ovamo. A ti si izgubio kuvaru? Kako da ne? Popravit ću sve. Ima još vremena. Hajde, brže, brže. Moram da stignem. Hej, stanite. Nemate više vremena. Želim da probam kolači. Hajde, dajte mi. Zanimljivo. Jo, Sam. Šta je ovo? Sreda, ti si kao i uvek. Još nikad nisam jela kolači u obliku groba, ali to je baš ukusno. Sviđa mi se. Stvarno cool. Jo, šta je to? Ruka? Kakav užas. I ona je dirala ovaj kolač. Fuj. Jess, ostala si samo ti. Nemoj me izneveriti. Tvoj muffin u šolji izgleda veoma cool. I ukus je dobar. Neverovatno. Jess, čestitam na prvoj pobedi. Napokon, tako sam dugo ovo čekala. Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivian. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga.
baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Vivijana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti bok i štatiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O, da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj i izaberi najbolju tortu. A treba nešto smisliti? O, buba švaba, sad ću se uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti... Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. O, treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti, eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je, eto ti još. Ajoj, o ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto. O, šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moje. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestro, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde, hajde. I... molim vas. O, pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. O, to izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ugrijati senom. Tako je. O, gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. O, divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. Šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. O,
Odlično. A zatim mi treba paradajz. A treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. A zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sačekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. A ne moj. Ne, bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moj jelo, tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Što? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Samo da stignem na bus. Stanite, sačekajte mene. Trčim. Jao, pa gde ta Britney? Zakasnit ćemo u školu. Tu sam. Jao, jesi u redu? Da, vozaču. Drago mi je da vas vidim. Pošto si zakasnila, stojaćeš. Može li malo sporije? Šminkam usne. O ne, sad izgledam kao Joker. Ne spavam. Ups. Zdravo. Maš sa puta, zgazit ću te. Zaustavite bus. Zar ne vidite da baka prelazi put? Zdravo, vozaču. Možemo li sa vama ići? Školski bus je samo za đake. Uvek pratim unuka u školu. Šta pričaš? Dobro, bako. Prođite, molim vas. Bako, tu sam. Jesi li zauzeo baki mesto? Bravo, dragi. Ali tu sam ja sedela. Postalo je tesno. Pa šta da se radi? Eto, jedi dušo. Jao, kako se trese ovaj bus. Moram da popričam sa vozačem. To nije u redu. Joj! Dalje će bus voziti baka. Prijatno. Hoćeš uraditi nešto dobro, uradi sam.
Devojke, gledajte! To je Čovjek-pauk. Zdravo, devojke. Kome je ovdje potrebna moja pomoć? Wow, kakav lepotan! Nevrovatno! Jo, vreme da idemo u školu. Ćao, ćao! Čekajte, ići ću sa vama. O ne, paučina se pocepala i bus je otišao. Kako da dođem do škole? Treba razmisliti. Hajde, misli. Evo, sljedeći bus. Ćao, ja sam Čovjek-pauk. Mogu li da uđem? Ovaj bus je samo za decu. Nikakvih superheroja, rekao sam ne. Ostanite! Dobro, onda ću ući kroz prozor. Ne znači ne. Jel me ti zavitlavaš? Marš odavde! Onda ću ići na krovu. Da! Nećeš pobeći od mene. Kija! Jel, smučilo mi se ovom busu. Nije mi dobro. O, ne. Sad ću povratiti. Ja isto. Devojke, u pomoć. Nije mi dobro. Ni meni. Vozaču, zaustavite bus. Sad ćemo povratiti. O da, i ja isto. Neka neko otvori prozor, hitno. La. Ne. Jao, ne prepoznajem ovaj deo grada. Ko je to? Zdravo, vozaču. Stvar i ja moramo da idemo na čas. Stvar, reci čao. Dobro, Wednesday. Samo me nemoj više tako plašiti. Za malo te nisam pregazio. To i ja vas za malo nisam pregazila. Gdje ćemo da sednemo, Stvar? Baš smešno. Je li to sve za šta si sposoban? Hoćeš možda da plešeš sa mojom lutkom vudu, je li? Jao, šta se dešava sa mojim rukama? U pomoć! Ne kontrolišem sebe. Joj, o ne! Izvinjavam se. Nisam kriv. O ne! Hej, pusti me! Kakav užas! To je baš smešno. Zdravo svima, moji pratilci, sa vama je Britney i danas ću vam pokazati naš školski bus. Ovo je naš vozač, a tu su neki dugmići. I naravno, volan. Pogledajte, juj! Ne diraj, zauzmi svoje mesto. Konačno, tišina i mir. Šta se tamo dešava? Žurka! Neka plešu svi. Žurka? Ja opet nisam pozvan. O da, kako je zabavno. Ludujemo svi. O da. Šta je bilo? A ko onda upravlja busom ako ste vi sa nama? Počivaj u miru, druže. To je bio moj 10. bus. Na naše saučešće. O, bus, stanite! Pa dobro. Kako zanimljivo. Koliko još da čekam? Moramo da krenemo. Čekajte, zašto smo stali usred šume? Da li imate neki problem? Pa kako da ti kažem? Nestalo nam je goriva, to je katastrofa. Ne bojte se, znam šta da radim. Ozbiljno?
Da bi napravili gorivo, moramo pomešati nekoliko sastojaka. Ovako. Odlično, gotovo. Ne verujem da će to uspjeti, ali vredi probati. Oho! Wow, ne mogu da verujem. Držite se dobro. Oho, pa mi smo u svemiru. Od uvek sam sanjala o tome. Wow, kako je lepo ovdje. Kako smo stigli ovdje? Ne razumem. Šta se dešava? Oho! Niko mi neće verovati. O ne! Pretvorili smo se u meteorit. Vraćamo se na zemlju. Ojoj, valjda sam u redu. Jess, to si ti uradila. Aha, jel vam se dopalo? Pogledaj šta sam našao. Jel ti se sviđa? Aha, veoma. A već si pokazivao to. Jao. Ma, videla sam već to. Znam šta će ti se sigurno svidjeti. Wow, cool, je li to pravi pokeball? Da, vidi. O ne! Pika, pika, ćao svima. Pikachu, bolje da se vratiš nazad dok te vozač nije video. Pika, pika, nema šanse. Ovdje je baš zabavno. A drago mi da se upoznamo. Hej, nemoj da mi smetaš. Jel tako? Sad ćete vidjeti moju moć. U pomoć! O ne, šta sam uradio? Tako vam je bolje? Izvinjavam se, sad ću sve popraviti. Uj, kakav smrad. Nemamo čime da dišemo, u pomoć. Drugari, šta vam je? Nisam se kupala samo 2 dana, pa šta sad? A znači je to dakle dolazi smrad? Vi ste baš čudni danas. Ja ne osjećam ništa. Svež vazduh. Gušim se. U pomoć. U pomoć. Jao, treba nešto učiniti. Mandy, mislim da je vreme da siđeš. Pa zapravo ne, ali dobro. U pomoć! Autobus je izmakao kontroli. Eto šta će se desiti ako ja sednem u bus. Ma gluposti, ne boj se, Jess. Biće zabavno, svidjet će ti se. Mamice, sad ćemo se razbiti. Moram se vezati da preživim u udesu. Da, tako je bolje. Šta ako se prevrnemo? Ne, jedno kaiša nije dovoljno. Treba mi još kaciga. Jastuci. Da, ovako imam šansu da preživim. Stigli smo. Dobro smo prošli. Hej, drugari, sad čekajte mene. Ne mogu da se odvežem. Zdravo svima, kako ste? Jel mi se čini ili ona ima frižider umjesto ranca? Jao, nešto sam ogladnila. Moram pojesti nešto. Dobro, što sam sve ponela sa sobom? Maltesers. I Snickers, i Fanta. Da, prelepo. Ali nije mi dovoljno. Opa, vidim lizalicu. Da, to mi treba. Šećerna vuna. Izvini, Sean. Hej, a vrati mi moje kokice. Njam, njam, prelepo.
Kakav je to miris? Opa, vozač jede sendvič. Hoću ja. Nadam se da neće biti protiv. Što? Hej, vrati mi sendvič. Odmah. To mi je mama spremila. Ja, ova deca. Jo, danas nisam mogla ustati sa kreveta, ali ipak sam morala ići u školu, tako da sam odlučila da odspavam u putu. Pa dobro. Jao, kako lep san. Stigli smo, izlazite. Da, časovi su završeni. Jedva čekam da stignem kući. Ćao svima, odličan dan, idem da spavam.